Pozdrav ljudi, verovali ili ne, među smo apsolutno najgorim u Evropi kada je u pitanju učešće u evropskim takmičenjima. Samo 2,5 boda, postoji samo 3 nacije gore od nas, tako da svi smo svesni da naš fudbal se definitivno urušava, odnosno, ajde da kažemo, koeficijent nam zaista debelo pada i eto već 2 sezone smo u padu, vidjet ćemo koliko ćemo ove sezone imati bodova, ali nadam se više nego prošle gde smo završili zaista loše, pa eto, pratit ćemo danas malo tu situaciju i da vidimo da li sam možda bio previše kritičan prema večitima, jer debelo sam ih iskritikovao nakon njihovih poraza, eto, u Evropi, pa vidjet ćemo i koliko mogu, da li mogu nešto ozbiljnije da urade u narednom periodu kako bi, eto, možda obezbedili bolje plasmani i malo krenuli da bilduju taj koeficijent. Ako mislite da sam ih previše kritikovao i ako mislite da ova priča, odgledajte naravno video koliko možete dugo, pa dajte like ukoliko mislite da sam u pravu, ako mislite da nisam u pravu, slobodno puknite dislike ili napišite vaš komentar, a vi koji ste prvi put tu, eto, Marko, kanal Football Star, ne pričam o Star Warsu, pričam o srpskom futbalu, pa eto, ovaj, čisto, kliknite subscribe ukoliko hoćete da zajedno pratimo ovu temu. Da krenemo od početka, kao što možemo da vidimo, naši klubovi su odložili utakmice i Partizan i Crvena zvezda. Ovo je Partizanu, eto, druga odložena utakmica. Verovatno žele da se što bolje pripreme za revanš mečeve, koje definitivno će im doneti ili oduzeti i puno novca, bodova i tako dalje. Pogotovo to važi za Partizan koji, ukoliko ne prođe Gent, upada u ogroman problem. Znači, problem finansijske prirode, jer ostaješ bez nekih 12-14 miliona minimalno, pritom nećeš moći igrače da prodeš, a vidimo koliko su pale cene igrača Partizana s obzirom na užasne rezultate koje beleže u Evropi, tako da je ovo za Partizan skoro, pa ne baš biti ili ne biti, ali definitivno mogu debelo da se unazade ukoliko ne uspeju da prođu dalje. Ali ajmo prvo da pogledamo koeficijent. Ok, nećemo uzimati u obzir ekipe koje su tek počele da igraju kvalifikacije, odnosno nacije koje su na samom vrhu, ali ajmo da krenemo od ovih nacija koje su već imale dosta klubova koje su igrale. Evo vidimo da je dosta izraelskih klubova i ispalo, mada Maccabi Tel Aviv na našu nesreću igra veoma dobro. Mi smo tu sa 2,5 boda, Škoti 4,5, to je trenutno ono što smo mi osvojili. Evo možete vidite Partizan 0,5, po bod Vojvodina i Radnički. Treba da uzmemo u obzir da, eto, Radnički je odigrao 2 utakmice, 4 utakmice odigrala Vojvodina, Partizan će uskoro odigrati 6, Zvezda 1, TSC 1, veliki broj utakmica, a samo 2,5 boda smo osvojili. Ajmo da vidimo ko je gori od nas. Za sada, ok, Ruse nećemo pratiti, idemo niže. Malta, 4, bolji su od nas, ipak malteški futbal je mnogo bolji. Irci su za sad bolji od nas, bili smo tu negde, sad i oni imaju 3 boda. I dolazimo do Makedonaca, a preskočio sam Liechtenstein koji ima 0,5. Jedan klub imaju, uzeo 0,5 bodova, to je to. Znači, eto, dobro je, Liechtenstein je gori od nas, ako ovo uopšte možemo da uzmemo u razmatranje, obzirom da imaju samo jedan klub, ali evo Makedonci, 3 kluba, samo 2 boda, ispali su, nećemo biti najgori, definitivno, i oni su gori od nas, i San Marino koji ima čak 3 kluba i 2 boda su osvojili. Znači, Makedonija, Liechtenstein, San Marino, pa Srbija. Znači, zaista smo ovde debelo podbacili i kako je nekad išlo mnogo bolje kroz kvalifikacije, uzimali smo bodove, došli do tog 11. mesta, došli do 10. zašto je Rusija jeli izbačena, ali ajde kažemo smo zvanično stigli do 11. mesta, sada zaista padamo i najviše za to je kriv pre svega Partizan koji je nekad uzimao oko 9 bodova u proseku, sada Partizan i prošle sezone i ove sezone zaista jako loš, a boga mi moramo staviti malo tereta i na ostale klubove, eto Voša je mogla da dođe do više bodova, pa i Radnički je trebao da prođe Mornar, tako da definitivno je tu moralo da se uzme više bodova. Ali ajmo sada da se osvrnemo na to da li sam bio previše kritičan ili nisam. Idemo prvo na Partizan, ako pogledamo njihovu utakmicu protiv Genta, jedna belgijska ekipa koja nekad bi možda bila strah i trepet, sada videli smo, nisu odigrali ništa posebno, napravili nekoliko akcija, opet greška, opet primljen gol i ono, ponavlja se ta priča,
Partizana, mislim da čak Belgijanci nisu ni došli do pobede. Došli su samo da probaju da izvuku pozitivan rezultat, ali eto, otvorila im se prilika. Istina, Partizan je zaista promašio veliki broj prilika i nekako zaslužuje bod u najmanju ruku. Eto, sa tim bodom je bilo mnogo lakše u revanšu. Ovako, ok, morao bi da pobediš i sa bodom, ali ajde, da kažem da bi bilo mnogo lakše, ideš da gostuješ, da se braniš. Ovako, ovaj, Partizan mora da ide na sve ili ništa, jer mnogo će zavisiti od toga. Sada pitanje, šta se dešava pre svega sa Stanojevićem? Nije uspeo da napravi tu ekipu da bude valjana i sada da li ga previše kritikujemo ili ne? Ok, on će možda postati, već ima gomilu neslavnih rekorda, a možda zauzme taj rekord da će biti jedini trener u Evropi koji je uspeo sa svojom ekipom da kroz tri takmičenja ne prođe ni jednu grupu i da bukvalno od Lige šampiona na kraju ne završi ni u jedno evropsko takmičenje, odnosno u grupnu fazu, i u tome će biti jedinstven negativan rekord. Tako da, generalno, morao je više, morao je onaj Lugano da se izbaci, ali ajde da malo pričamo da li je realno ili ne. Kada je preuzimao prošli put ekipu od Sava Miloševića, ta ekipa Savina je bila već lepo sređena, sa odličnim futbalerima, dobro selektirana. Međutim, sada on preuzima jednu ekipu koja, od kako je on otišao, od Stolice preko Petrića, Duljaja, možda sam nekog izostavio, Nađa i tako dalje, samo pada. Duljaj je malo kao napravio neki skok kada je u pitanju selektiranje, istina i Petrić, ali sve to bilo vrlo mršavo sa igračima koji su bili problematični i koji nisu doneli Partizanu ni zaradu, možda neke rezultate, ali generalno moramo da budemo pošteni i da kažemo da Partizan već dve i kusur godine debelo tone. I sada mi očekujemo da Stanović dođe, jedan prelazni rok, doveo je, ako se ne varam, 10 fudbalera, od kojih, pitaj Boga ko je on doveo, neki su došli po nekim drugim linijama, da ne ulazimo u to. I da li je sad očekivati da on to ovako za 2-3 meseca tup, digne na jedan evropski nivo? Pa, nije. Realno nije, i ako je pitanje da li Stanović treba da ostane, da. Treba Stanović da ostane, definitivno. Treba mu dati vremena, siguran sam da do nove godine ovaj tim će izgledati ok. Nakon zimskog prelaznog roka, verujem da uz još neka pojačanja, taj tim može da bude spreman. Za šta spreman? Za Evropu definitivno nije i mislim da svi možemo da se složimo da ovaj tim Partizana jednostavno nije dorastao Evropi. Kraj priče. Par dobrih pojedinaca, par onako futbalera, ovo nije evropski tim. Kraj priče. Da li je za titulu? Nije. Da li će biti dovoljno da tamo u aprilu bude spremna ekipa? Pa neće. Mislim, neki ozbiljniji rezultat da se postigne jako teško, pogotovo sa ovakvom zvezdom, ali u svakom slučaju može biti spreman za sledeću Evropu. I to je ono o čemu treba Partizan da razmišlja, da li će uspeti da reši neke fudbalere koji imaju ogromne ugovore, dugotrajne, a nisu potrebni Partizanu, to je već neko drugo pitanje, ali jednostavno da, treba kritikovati Stanojevića, ali ipak treba reći da on tim koji je dobio je zaista loš. I sam je rekao da nije mogao da veruje da će ovako tim biti slabi, i još od priprema je pričao da 6, 7, 8 fudbalera ne može ni fizički da iznese ovu priču, a kamoli na nekom drugom nivou, tako da vidjet ćemo. Ono što je dobro jeste da smo videli jedan Partizan koji je mogao da postigne nekoliko golova na utakmici, eto, i Saldanja, imao prilike i Severina i tako dalje, da sad ne ulazim dalje, Jovanović. Jednostavno, Partizan ima čime da zapreti i vrlo lako uz jednu dobru utakmicu, ako se dobro motivišu, mogu da prođu dalje ovaj Gent. I onda će se sve promeniti. Sa igrom u Evropi, sa novih 12, 14, 15, 20 miliona, sa možda dobrom prodajom Saldanje, ti možeš da se središ i da odjednom napraviš skok. I najgore što tebi sad jedna utakmica, sve ti staju 90 minuta i iz tih 90 minuta ti ideš ili vamo, ili vamo. Tako da biće definitivno ovo veliki problem za Partizan i ne znam koja je budućnost. Da se osvrnemo i na Crvenu zvezdu, poraz od Bodo Glimta. Ono što se meni nije svidelo jeste da Milo je krenuo sa njegovom Milojevkom, kako je to Igor Sejem analiza popularno nazvao, potpuno defanzivno, rekao je da taj teren je problematičan, kliza, veštačka, sve to okej. To je ogromna prednost za njih. I sad moje pitanje je, da li to znači da će u Beogradu
Crvena zvezda imati veliku prednost terena na koji nije navikao Bodo ili se sad to anulira? Pošto ako smo tamo pričali o velikom problemu, moramo da pričamo o problemu za njih. Ako je tolika ogromna razlika između prirodne i veštačke trave, tako, ako su oni navikli na veštačku, će im sad teško na prirodno. Nadam se da će to biti tako, ali ne verujem da će Milović to, o tome pričati. Ono što se meni nije dopalo jeste taj defanzivni stil koji ste donekle mogao i očekivati od Milojevića. Pogledajte moj klip od decembra kada je dolazio Milović. Tada sam rekao, Bahar bi napravio sistem koji bi funkcionisao. Trebalo je vremena, zato što su ovde ljudi navikli da ih nunaš, da pristup, da se vuče za rukav. Kod Bahara nije bilo toga, ti si deo ekipe, uklopi se. Suvi profesionalizam. I ako se pitamo zašto naši igrači ne uspevaju u Evropi, pa zato što ti kad odeš tamo, niko tebe više ne mazi. Nisi ti više ovde neki, evo, ti si naš klinac, ti super strava. Ne, nego odeš tamo i treba budeš profesionalac. Ovde ne isi profesionalac, pa nećeš biti ni tamo. Bahar je teo profesionalac, ovde nije dobio, ok, Milović uzeo Evropa, super strava. Evo sada vidimo šta se dešava. Defanziva, potpuna defanziva. Ono što je moj najveći problem jeste što Crvena zvezda je uložila ogromnu svotu novca i period dovodeći odlične ofanzivne fudbalere, dva strašna centralna napadača, jedno 6-7 krilnih napadača koji bi igrali u svakoj ekipi u Superliga Srbije, uključujući i Partizan. Odlični vezni fudbaleri, pazite, Zvezda nema klasičnu šesticu, nema sa noga. Imaš Elšnika, imaš Dalcija, imaš Hvana, to nisu batinaši na sredini. To su ljudi koji znaju da igraju fudbal, koji se dobro kreću, koji imaju pas unapred. A ti si odlučio da igraš defanzivno. Zašto si onda dovodio te fudbalere? Zašto nisi doveo dva stanoga? Pa da ti trče i da lome noge ovim, lome noge uslovno rečeno. Nego si se stavio nazad i kažeš, bojali smo se da ne upadnemo u njihovu zamku. Pa upao si u njihovu zamku. Povukao si se, dao si im veliki prostor da manevrišu, da rade šta hoće, da te izvlače, da te... Po meni to nije bilo taktički ok. Na kraju, opet, ukoliko Zvezda dobije na svom terenu dva gola, tri gola, što svakako je moguće, sve će se zaboraviti. Jer videli smo Bunkerica, uspelo u prvom poluvremenu, u drugom poluvremenu dva komada ovako, imaš opet, imaš ofanzivnog Korejca na beku i onda se žališ što nije pokrio dobro onaj gol koji je ovaj momak postigao sa desne strane. Ne, nije on taj fudbaler. On hoće ofanzivu. Ti si on igrač koji ide ka napred. Ja mislim da treba da zna Zvezda koga je dovela. Ako mi to možemo da vidimo, trebala je to i Zvezda da zna. Opet s druge strane, možda bolje 2-1 nego 2-2, a malo je falilo da Zvezda izjednači, jer u tom slučaju, znaš, opet bi mogla Milojevka. E, 2-2, ajmo polako, pa ćemo da vidimo nešto kao, nešto slično kao što je Pixi radio na Euru. Ali, sada moraš da napadneš. I super, super što moraš da napadneš. Videli smo onaj Bodo kad je primio gol, voda u uši ušla. Izgubili se. Nije to sad, ne znam ni ja kakav tim. Sad mi pričamo Bodo. Jeste organizovan, uigran, u punom jeku sezone, spreman. Sve je to super, ali to je i dalje Bodo koji nije doveo ni broj, ni kvalitet igrača kakve ti imaš. I sada ti ostaje u 90 minuta da se potučiš i da pokažeš da si bolji. Nadam se da će Milović krenuti od starta da igra, neću kažem ofanzivno, jer da, i ta njegov stav na konferenciji za medije, ne znam šta me pitate, ok, ajde, ljut je, nervozan je, pa mu se ne priča s novinarima, ali ajde, i to je deo posla, tako da generalno i tu je mogo malo bolje, ali nadam se da će Zvezda imati pre svega drugačiji pristup. Prvo da se neće sabiti nazad tada, da se ti bojiš, ne znam, ja njihovih napada, nego izbaci ih i napravi taj blok. Znamo dosta ekipa da igraš visoko, da postaviš prvu liniju na polovinu, a da zadnju liniju digneš na 30-35 metara, pa kad onda njima skratiš taj deo terena, onda vidimo koliko mogu. Tako da vidjet ćemo šta nas očekuje. Da, treba da ih kritikujemo, ali Milović nema po meni ni jedno opravdanje. On izgubio se zato što je protivnik bio bolji od tebe i to, ok, to nije opravdanje, ali ok. Ali vidjet ćemo sada, treba očekivati bolju igru. Ja se zaista nadam da će Zvezda proći u Ligu šampiona. Eto i da mi možemo da gledamo i utorak, sreda, četvrtak, jer imat ćemo eto TSC sigurno, koji će vrlo verovatno u Ligu konferencija, sumnjam da će posle 3-0 uspjeti da preokrenu Makabi, ali u svakom slučaju TSC je da uđe u grupnu fazu, da proba da uzme neki bod, još nešto novca, još malo igrače u izlog kako bi ih dalje prodao i to je to. Očekujem bolju situaciju kada je u pitanju koeficijent, da stignemo bar do 10-12 bodova. Ja sam rekao, imate taj klip negde, pronađite ga, da nama treba otprilike oko 20 bodova
godišnje kako bi bili tu oko 15. mesta, što je naša realnost. Mislim, o onom 11. mestu nećemo da pričamo. To je, to se eto desilo, namestilo, ali borba za 15. mesto mislim da je naša realnost i da uz malo bolji Partizan mogli bi da se uključimo u tu borbu. Ako već niste, komentar ostavite pa se vidimo. Pozdrav ljudi!